Dobar dan, dobrodošli u novi specijal razgovor Zalet inovacija koji realizujemo u okviru Foruma naprednih tehnologija u Nišu, čiji smo podcast partner. Naš današnji gost je Miloš Matić, osnivač i direktor Omorika Ventures, fonda preduzetničkog kapitala. Miloše, dobar dan i dobrodošao u naš niški studio. Bolje vas našao. Hajde da pričamo o tome šta radi Omorika Ventures. Ono što je, koliko pratim ovu industriju, ono što je meni posebno interesantno jeste sve ovo i pre Omorike. I sećam se i onih prvih koraka kroz ICT Venture. Taj način funkcionisanja nekog fonda je za mene u tom trenutku, verovatno i za naše tržište, bilo nešto posebno interesantno. Verujem da se sada desila i neka tranzicija, da su potrebe tržišta možda i drugačije. Šta je ono što danas predstavlja Omorika Ventures i šta vi to tamo radite? Ajde ovako, kao što sam rekao, Omorika je fond preduzetničkog kapitala. Šta to plastično znači? Mi smo specijalizovani fond koji investira u tehnološke startupe. Cilj nam je da investiramo u naše osnivače, znači osnivače koji su poreklom iz Srbije bilo gde u svetu i startupe koji se geografski nalaze u Srbiji. Mi smo tek krenuli, znači ovo je relativno nov fond, pre nekih možda 9 meseci, odnosno septembar, oktobar 24. godine smo zvanično krenuli sa nekim određenim kapitalom koji smo prikupili i sada smo aktivni na tržištu sa dve napravljene investicije. Ja znam za jednu, to sluti na neke novine, ali pre nego da pričamo o tim konkretnim investicijama, kako funkcioniše Omorika? Kako akvizirate investitore? Ko su investitori, ne nužno imenom i prezimenom, nego kakvi su to preduzetnici? Jel su to C-level ljudi iz nekih kompanija ili su to neki drugi profili? To je nešto što me posebno zanima, jer ono što ja vidim u etru ne mogu možda najbolje da pročitam, ne sumnjam da je to, ajde kažem, B2B komunikacija i face to face, ali posebno mi je interesantno jer mislim da je i više nego aktuelna tema. Jeste, pa pazi, u Omoriku su investirali ljudi koji su upravo ili preduzetnici ili C-level executives u korporacijama. Pošto Omorika je vrlo transparentna, na APR-u stoje tačno ljudi koji su investirali. Imamo ljude koji su, kažemo opet, u tom svetu biznisa, jer su prepoznali Omoriku kao mesto gde bi radili dodatni networking ili gde bi dobili neke dodatne benefite pored samog ulaganja u ovu klasu imovine koja je i dalje novina na našem tržištu. Ono što smo obično mi kada pričamo s ljudima, kako oni vide Omoriku i kako smo mi onda koncipirali komunikaciju ka investitorima, jeste da Omorika nudi 3 nivoa benefita za investitore. Prvo jeste samo ulaganje u Omoriku, kao po našem zakonu je Omorika klasifikovana kao alternativni investicioni fond, što nas stavlja u položaj da možemo našim ulagačima da ponudimo tu poresku olakšicu kada investiraju u ovakav vid fonda, otpis 50% poreza na dohoda građana, one porez koji se plaća u maju, 50% u iznosu investicije koje su uplatili u fond. I to je prvi nivo koji obično ljudi vide. Ulažem u fond, očekujem neki povrat, neki profit kroz 10 do 12 godina koliko je životni vek našeg fonda, ali odmah u startu ja dobijam neki benefit u vidu poreske olakšice. Mislim da je tu država lepo koncipirala stvari da mobiliše kapital ka ovom
mogu slobodno da kažem, jednom najrizičnijih klasa imovine, odnosno najrizičnijih investicija koje neko može da napravi. Zato uvek naši investitori su poluprofesionalni. Šta znači poluprofesionalni investitor? To znači da je već investirao, da li na berzi, da li je iskusio investiranje u najširoj mogućoj definiciji koje postoji. Ono što obično kažem i u šali, naučio je kako bolje da izgubiš novac na berzi, ali svestan je rizika. I ti ljudi obično imaju već neki svoj portfolio i spremni su da zakorače u VC, venture capital, odnosno preduzetnički kapital. I to je taj prvi nivo. A drugi nivo je opet, kad sam odgovor se nalazi u delimično samom pitanju ko je sve tu u našem poolu investitora, ko se okupio u toj oko Omorike, su upravo ti ljudi iz sveta biznisa. Imamo 23 investitora, od toga su 2 institucionalna, ostale sve su fizička lica. I mi gledamo na tom drugom nivou, napravimo okruženje gde ti ljudi mogu da se networkuju. Znači, gde postoji jak kontakt, potencijalno biznis prilike između samih investitora, ne samo na nivou fonda, već da mi budemo to mesto okupljanja gde će oni diskutovati, upoznati se, međusobno popričati, otvoriti prilike. I treća stvar je, pošto svi ti ljudi opet dolaze iz biznisa, svako iz svoje grane, neko je više izložen digitalnim transformacijama, digitalnim proizvodima, neko je manje, ali taj treći nivo njima daje exposure, izlaganje ka tim novim tehnologijama, ka novim stvarima, ka novim biznis modelima, jer koje startupi obično donose. I mi kada iskomuniciramo, mi obično, pošto još uvijek je to mala grupa ljudi, vrlo brzo ide komunikacija, kad spustimo informaciju, ovo je zanimljiva stvar, možda bude nekom od interesa da kontaktira za svoj core posao. Možda se naslone na nešto što rade i to je taj treći benefit koji oni dobijaju, potencijalno nešto što mogu da dodaju na svoj core. Na core biznis i onda steknu neku konkurentsku prednost. Imam sad dosta nekih pitanja si mi otvorio jer me zanima šta se dešava ispod haube. Je li tajna, koliko je ulaznica za investitore? Šta je taj neki minimum što mora da se desi da bi neko bio investitor u okviru Omorike? Prva stvar, postoji zakonom regulisan kako neko klasifikujemo kao poluprofesionalni investitor, to bi možda malo više vremena oduzelo sada, ali ukratko osoba koja ima iskustva u investiranju, ima neki svoj portfolio, ima određen nivo primanja i da je 10% od toga može da izgubi. Mislim, da ne komplikujem sada, ali jedno to je jedan aspekt, ali ono što je, rekao si, minimalna investicija je 50.000 evra. To smo stavili, jer ranije je bio i propis da je zakonski to minimum bio, sada je spušten na 10.000, ali nama je ostalo na 50. I to se ne uplaćuje sve odjednom. To je isto bitno da iskomuniciram, jer smo mi koncipirali fond da bude takav da se rade capital call-ovi, odnosno poziva se kapital po određenoj proceduri, ali da pojednostavim, otprilike 20% od tog iznosa koji neko se obaveže da će investirati, se uplaćuje godišnje. Ako neko rekao 50.000 evra želim da komitujem, da investiram, da se obavežem da ću investirati, otprilike 10.000 godišnje se uplaćuje u fond. I onda hteli smo time da izađemo u susret ljudima da mogu da planiraju svoje finansije, iako je to možda nama na uštrb u smislu dinamike koju ćemo mi investirati, jer nam to uslovljava kojim brzinom ćemo se mi ponašati u smislu ka startupima, koliko brzo zaključimo investicije, ali smo opet, ovo je novina, ponavljam, ovo je novina na našem tržištu, jedno smo vagali šta je benefiti za jednu stranu, benefiti za drugu, pa smo pravili određene kompromise. Tako da, pojednostavljeno rečeno, neko kaže 50.000, 10.000 godišnje, znači u prvih 5 godina se uplaćuje sav kapital i ono što je bitno da iskomuniciramo svim investitorima da kad ulažu u Omoriku, to nije likvidna investicija. Znači nije to kao da sam stavio novac na štednju koju mogu da povučem u svakom trenutku, nije to cash fond koji sam stavio u fond koju rukovodi banka u kojoj sam ja sad, već je to fond koji zaključava kapital na 10 do 12 godina.
jer to je lepota sada preduzetničkog kapitala i tog, ono što zovemo privatnog kapitala, private equity, čija klasa je VC. Ti kad imaš priliku da investiraš u kompanije gde obično nema svako doseg da investira, ne budeš u poziciji da budeš tu. Nisu listirane na berzi. Imamo određene kriterijume koje mi pratimo, ali opet to su rane faze gde ti zavisiš, to je tvoj profit dolazi kada tu kompaniju prodaš, odnosno kada svoj udeo u toj kompaniji prodaš. I što duže zadržiš taj udeo, to je veći profit. Obično prosek statistika kaže 8 godina treba od nule, od prve investicije do exita, odnosno prodaje toga, taj famozni exit koji svi želimo da vidimo. Tako da zato je taj neki duži vremenski period, jer nama treba vremena prvo da investiramo u kompaniju, nađemo u koga ćemo da investiramo i mi investiramo u prvih 5 godina. Znači to je ono period kada mi kažemo tada gradimo portfolio. Što ranije investiramo, znači što više kapitala plasiramo u prve 2-3 godine, to je bolje, jer ćemo onda duže vremena čekati taj exit i potencijalno imati veći profit. Ali, znači, prvih 5 godina gradimo portfolio, drugih 5 godina gledamo da se desi taj exit i dodajemo vrednost. Dodavanje vrednosti proći ćemo možda kasnije šta tačno to znači, ali treba vremena. Prvo da mi investiramo, da izaberemo kompaniju, da uredimo due diligence, da uplatimo novac, pa onda da pratimo te KPI-eve koje svaka kompanija mora da ispuni, pre svega da bude agresivna u prodaji, da bi dostigla te neke visine gde bi postala interesantna drugim fondovima, koje su van naše geografije. Znači moraju da dođu fondovi koji imaju iskustvo u toj industriji, koji otvaraju nova tržišta, koji donose još veći nivo vrednosti kompaniji, da ona može da se širi dalje. Jer to širenje znači veći prinos i veća vrednost kompanije koje u našem portfoliju. Tako da treba vremena sve to odraditi, da kompanija, to je osnivači, dođu do novih tržišta, podignu revenju, odnosno prihode i stvore se uslovi za takav neki exit. Ukoliko se dese ranije, još bolje, ali opet, kada računamo, to je otprilike 8 do 10 godina da bi se sve to stvorilo. Jasno, rekao bih da tu kod investitora pre svega razumevanje toga i strpljenje da se suštinski odreknu nekog novca koji je neka vrsta rizičnog ulaganja, s druge strane dugoročnog koje treba da se čeka dugo godina. Ono što si malo prepomenuo jeste da poprilično brzo funkcioniše komunikacija sa njima kada spustiš informaciju ili možda nominujete neku startup kompaniju za investiranje. Kako izgleda taj, kako da kažem, postizanje nekog konsenzusa oko toga ko od investitora učestvuje? Da li svi investitori imaju neku vrstu obaveze da učestvuju u svakom vašem predlogu ili investiciji, ili postoji neki, ajde kažem, minimalni kvorum da bi se ta investicija desila? A ovako kako u suštini funkcioniše fond. Kad spustam informaciju ka investitorima, komuniciram sa njima da se nešto dešava, to je više da ih držimo obaveštenim da mi radimo posao koji radimo. I onda ako ja kažem, investirali smo u Veli, ovo je prezentacija, ovo je ukratko šta oni rade, ako nađete korisno, slobodno recite nam, spojit ćemo vas, vi možda možete da koristite dalje sve. Ali i onda tu spustimo oni sami se jave. Ali donošenje odluka kako se investiraju, u koje kompanije se investira, leži u investicionom odboru. Sad, to je telo koje činimo nas trojica, kao osnivači fonda. Kad kažem nas trojica, to je Kosta Andrić, Vladimir Pavlović i ja, koji smo u suštini pokrenuli Omoriku. Znači, mi smo osnivači, nas trojica smo ti koji smo već nekoliko godina u podizanju Omorike i dizajnu i svega što treba da se uradi da bi se došlo do funkcionalnog fonda i potekli smo iz zajednice, znamo kako ćemo raditi due diligence, imamo metodologiju definisanu sve to, tako da odluku donosimo nas trojica. I opet neparan je broj, tako da lako može da se dođe do Omorike. I ako pričamo kako mi donosimo odluku, trudimo se da budemo što brži moguće. Ali opet da budemo veoma pažljivi i svesni u koga i zašto investiramo. Opet skraćena verzija je da mi
kada upoznamo kompaniju, dobijemo prezentaciju, odnosno pitch deck, to odmah izanaliziramo i ako nam je interesantno imamo taj poziv upoznavanja. I od tog trenutka mi sastavljamo ono što zovemo deal note, odnosno kratka two-pager koji opisuje priliku koja nam se nalazi na stolu. To jest startup koji smo upoznali i gledamo da imamo nekoliko tih i jedan put u 2 nedelje ili jedan put mesečno mi se sastanemo i prođemo sve te stvari, jel ovo valja ili ne valja, da li želimo da nastavimo dalje ili ne želimo da nastavimo dalje razgovore. Ako je odgovor da, onda tražimo da se napravi neki vid data rooma, odnosno na cloudu ili nekom folderu okačiš osnovne neke stvari o kompaniji, o projekcije, budžet, neki kratak biznis plan, dopunimo neke stvari koje su nama specifične za tu industriju i onda se upustimo u dalju analizu. Radimo i mi analizu tržišta, desk research, ono što strane koje prikupljamo podatke, kakvi su trendovi, pokušamo da validiramo ono što nama startup kaže i na kraju krajeva mi sastavljamo jedan duži dokument koji zove investment memo. I to je najvažniji dokument koji mi imamo. On u nekim slučajevima se proteže na 15, na nekim slučajevima na 30 strana, gde mi do detalja prolazimo svaku stavku koja je nama bitna za tu kompaniju. I tu su sve analize, rezultati svih analiza i obično taj investment memo sastavlja jedan od nas. Mi to zovemo lead partner, to je partner koji vodi deal, koji je prvi upoznao i koji želi da preuzme tu rolu. I onda na kraju krajeva imamo 2 stvari su mi jako bitne. Suština tog dokumenta. Perspektiva lead partnera i kažem ja sam ubeđen iz tih i tih razloga da je ovo dobra investicija i očekujem da se to i to desi. Moj predlog je da se realizuje ili ne realizuje investicija i onda da se postoji objašnjenje. I ono što se na kraju krajeva radimo ono što zovemo scenariju analizu. Šta znači scenariju analiza? Pojednostavljeno koji su sve scenariji za tu kompaniju koja može se desiti. Od najgoreg do najboljeg. I koja je verovatnoća da se tako nešto desi. Naprimjer, najgori je nemaju product market fit, kompanija se ugasi za 6 meseci, 12 meseci, mi izgubimo sav novac. Najbolje je za 8 godina ona izlazi na berzu ili je kupe strateški partner po toj i toj nekoj evaluaciji. I to sad ima dosta pretpostavki, ali na bazi onoga opet što smo upoznali, što smo saznali o industriji, konkurentima, mi možemo na neki način da prepostavimo. I to nam je bitno da vizualizujemo i da skomuniciramo koje su opcije koje ćemo mi imati kasnije. Tako da sa tim svim stvarima nas trojica donosimo odluku da li investiramo ili ne. Naši investitori nemaju sada, to smo opet trudili se da imamo tu zbog brzine, a i zbog načina kako funkcioniše fond, investitori nemaju pravo glasa da oni odlučuju kuda ide opet investicije, jer su oni nama dali novac na upravljanje. I poverenje pre svega. I poverenje, tako je da mi znamo šta radimo. Da, nemaju ni ekspertizu, ni iskustva, ni vremena da se bave tom vrstom analize. Ali mi budemo slobodni ako, na primjer, imamo pravnika koji je uložio u fond i ovo je neki startup koji dotiče njegovu industriju ili njenu industriju, mi konsultujemo se, pozovemo, pogledaj ovo, kaži mi, daj mi feedback, da li ovo ima smisla. Tako da nije samo da smo mi najpametniji, čak ako odemo u neke tehničke stvari ili nešto što je deep tech, ako je nešto što je van našeg znanja, mi pozovemo ljudi koji su pametniji od nas i oni nam pomognu pri analizi, daju nam feedback. Tako da nismo, i to sve u ime investicionog odbora Omorike ili Omorika kao brand, ali mi, nas trojica plus ljudi koji su eksperti u tom polju. Donose odluke. Deluje mi kao poprilično zahtevan i kompleksan proces i poprilično dug. Ako možemo ne nužno da prođemo kroz proces, nego dešava se dešava se prva vaša investicija. Koliko je to bilo kompleksno, s obzirom na kompleksnost industrije, na kompleksnost na kraju dana i različitih EU ili možda nekih globalnih regulativa koje mogu da utiču na skaliranje ili na kraju dana možda i uspeh takve vrste startupa kakav je Veli. Ako pričamo o procesu donošenja odluka... Ako pričamo o procesu donošenja odluka vas trojice da investirate u Veli.
Pazi, taj jeste proces malo komplikovaniji, ali su nam i opet momci iz Velija, Marko i Stevan pomogli da dobijemo prave podatke, pogotovo iz aspekta te regulative koje se očekuju, ta mika koja može da poremeti industriju. Jeste kompleksno i kada radiš, ajde sad pričamo sa naše strane, u smislu kada realizuješ investiciju. To je bilo dosta prvih puteva za nas, pošto mi zavisimo i od depozitarne banke, custody banke, na čim računu se nalazi novac fonda i svaka transakcija mora da prođe kroz njihove ruke da je obrazložimo zašto se dešava. Pa smo sa tom bankom uigravali, posle toga je sve bilo lagano, da tako kažem, ali sada nam dolazi i revizije i sve druge stvari koje imamo da objasnimo ljudima kako se to vrednuje, kako mi gledamo na tu stvar, ali sa tog tržišnog aspekta mi smo upoznali Veli februaru prošle godine. Mi smo tada u procesu dobijanja licence za fond, momci su nam se svideli, pre svega kliknuli smo kao ljudi, jer mi je to bilo jako bitno da imam jasnu komunikaciju sa osnivačima i startupa koji će biti u našem portfoliju, jer smo praktično naša investicija vezani smo... Zavisi od njih. Da, zavisi od njih, ali mi smo vezani, mi smo u partnerskom odnosu narednih 8-10 godina i moramo da se slažemo. Nije malo. I meni je bitno da to imamo jasnu komunikaciju, da slažemo kako šta. I tu smo imali proces gde smo mi sve ove korake prošli, izgradili smo ubeđenje da je Veli dobra investicija, momci su bili strpljivi s nama dok smo mi završali sve što je trebalo i tamo smo imali mogućnost da ispratimo te regulative, šta se dešava i kripto jeste fama, neki kažu da je fama, neki kažu da je hype, ali mislim da je dokazao da je tu da ostane. Da, i pogotovo to usvajanje i ulazak kripta u standardna tradicionalna tržišta koje na berzu ili u ETF-ove, sada ta nova dodašnja regulativa, ali onda smo pričali u tom procesu, dok smo mi završavali sve što treba i pričali smo sa nekoliko wealth menadžera i ljudi iz private banking sektora koji su u Luksemburgu, u Velikoj Britaniji, pa čak i u Njujorku. Pitali smo ljudi, ovo radi Veli, je li ovo ima smisla iz vaše perspektive ili ne? I onda kad su ljudi odvajali po 2-3 sata na sastanku, da oni nama iscrtaju cijelu industriju i kaže ovde se Veli uklapa. Jer oni su nama... Ovo je ciljna grupa za Veli sa ovim sadašnjim setupom. Regulativa je okej, mi isto radimo sve te stvari, tako da je izvodljivo. I ako oni kao lean startup mogu da izvuku te stvari, oni imaju šanse za uspeh. Tako da ipak smo imali tu ekspertsku ulogu i vratili su nam informaciju, rekli ok, ovo ima smisla. I ovo je tržište i mi smo tu dosta naučili. I opet ljudi koji smo mi kontaktirali su potencijalni korisnici Velija, to je potencijalni klijenti. Kad smo ih spojili, tu su krenuli prvi razgovori, Veli je dobio feedback, radili su iteriranje proizvoda. Evo, mislim da mi je Stevan javio da je prošle nedelje potpisao prvog većeg klijenta, to je dogovorili su posao, tako da raduje me da imaju sada i trakciju i da se to sad i vidi. To je potvrđuje ono što smo mi videli prošle godine u njih. Jasno, interesantno je i to kada smo, Stevan i Marko su nedavno bili u našem podcastu i kada smo razgovarali o toj investiciji, mislim da su, ako se ne varam, izgovorili da su vrlo brzo posle toga ostvarili neki značajan revenue u odnosu na investiciju i rekao bih da je ono možda bilo i neočekivano za tako kratak period, što zapravo i govori o dobroj odluci da investirate u... Kako izgleda taj proces praćenja startupa? Vi imate neku svakodnevnu komunikaciju, kontinuiranu, kako god, i suštinski ste, kao što si rekao, s jedne strane vezani, ali uopšte ne mislim da je to neki odnos iz nužde, već zbog nekih funkcionalnih i korisnih stvari. Kako izgleda nadalje vaša uloga tog partnera, tog mentora koji pomaže i njima u nekim segmentima gde su oni možda nedovoljno
dobri ili jednostavno nemaju takvu ekspertizu. Ako pričamo o, ne znam, salesu ili nečemu sličnom. Pazi, to sad ima više nivoa, ali da, prva stvar, sa osnivačima se dogovorimo o nekoj dinamici da dobijemo neke određene izveštaje. I trudimo se opet, kad je manji portfolio, kad su prve investicije u pitanju, kada mi onako polako ulazimo u taj svet i gledamo da postavimo te neke osnove daljeg rada, komunikacija je intenzivna. Stalno smo na WhatsAppu, zovemo, čujemo se, mnogo češće nego što bi možda očekivali, ali što je dobra stvar. Znači, meni je to jako dobar pokazatelj. Opet ponavljam, meni je jako bitna ta komunikacija, da imamo transparentno, direktnu komunikaciju, šta valja, šta ne valja, koji su problemi, da možemo da uskočimo, gde treba pomoć. Tako da to je super stvar. I sad gledamo da imamo neke izveštaje koje moramo da dobijemo kao fond da bismo pratili stvari. I tu uvek gledamo da budemo vrlo founder friendly. Jer i sam sam bio founder. Ja sam imao startup 2014. 15. Failovao je, imao sam drugu posle kompaniju i znamo o iskustvu kroz ICT Hub Ventures koje smo imali od 2017. do skoro je opet naučilo kako sa founderima pristupiti, kako njima pristupiti, zato što ti ljudi moraju da grade biznis. Ne smemo mi kao partneri, investitori služimo kao distrakcija. I onda su ti naši izveštaji na tom mesečnom nivou kratki, bukvalno nekoliko parametara nam treba, revenue, troškovi, neke neočekivane stvari, komentari, prvi klijenti, pipeline kako stoji, itd. A na nekom kvartalnom polugodišnjem nivou nešto malo više informacija nam treba i na kraju godišnji izveštaj, finansijski pregled i sve što se izvuče za finalni izveštaj koji se podnosi APR-u. Ali čisto da vidimo kako stoje stvari. Ali nama je taj redovni presek, pre svega zbog prihoda, bitan da merimo prolazno vreme, jer mi kada investiramo, onda se dogovorimo, ok ljudi, naša investicija je ovolika. To vama kupuje vreme za godinu dana. Vi znači da vi u narednih 6 meseci mora postignete određene KPI-eve u smislu prodaje klijenata koji moraju logoji da stoje na sajtu, kaže da evo ovo stvarno dobro radi. I onda vi za 6 do 9 meseci morate ponovo krenuti u prikupljanje kapitala koji mora da bude ozbiljniji. Kako ćemo to da radimo? Napravimo kratak plan, kažemo šta nam je cilj i zato nam to prolazno vreme znači da možemo da ispratimo taj dogovor. Ali ono što je još bitnije, a vidim kada radim sa osnivačima i kada mentorišem startupe i kada pričam sa njima, uvek postavimo, a i u toku due diligence-a već znamo neki naznake, ali postavimo, ok, šta je cilj? Šta je exit za vas? Šta je to što jurimo? Da li je to IPO? Da li je to M&A, da li je to šta god, kakav je exit očekujemo. Ajmo da malo sanjamo. I onda kažemo, exit je takav, po toj vrednosti kompanije koje hoćemo, da li želimo budemo jednorogi ili ne. Svi hoće da budu ti jednorozi, da imaju tu valuaciju od milijardu dolara i naravno od toga krenemo. Sad, opet rekao sam, malo sanjamo. I onda dedukcijom dolazimo do koraka koji su nam potrebni da ostvarimo taj cilj. Koji su to prihodi koji su nam potrebni, koliko rundi finansiranja hoćemo da imamo, kako cap table izgleda, koliko su veličine investicije koje će nam potencijalno tada trebati i koje vrednosti kompanije očekujemo da bismo napravili te korake. Obično ima od naše investicije do exita sanjamo 5 ili 6 koraka, odnosno 5 ili 6 rundi. I onda tada već vidim da se u njihovim očima menja perspektiva. Ok, sada trka kreće. Neko je upalio štopericu, sada moramo da trčimo. I vidiš kako se slažu KPI-evi. I zato je delom zato što je tajming na tržištu bio jako dobar, delom što su imali boost te naše investicije, ali one su skočili prva 3 meseca od kako smo u revenju, od kako smo mi investirali i očekujem da će nastaviti dalje da rastu, jer složili su stvari, napokon su došle te kockice za njih koji guraju dalje i podrška se sastoji, prvo ljudi dobiju strategiju šta treba raditi dalje i onda samo egzekucija, otvaranje prilika, sales i na kraju krajeva
od salesa i toga što će uraditi startup i kako ćemo mi pomoći na tom putu, zavisi taj fundraising. I naša poslednja rola, ne jedina, ali jedna od, a poslednja na ovom spisku sada što ja ovde objašnjavam. Dosta ih je. Jeste pomoć u fundraisingu. Znači mi, kada znamo ovo prolazno vreme, znamo i naše kolege iz VC sveta koji su po Evropi, po Americi, znam kakve oni parametre u startupima traže. Kad kažem parametre, kao koliki je revenue, koja je industrija, itd. I onda kad oni se približe tim nekim ciframa koje smo postavili, ja mogu da kažem, Petre ili kako već, ovaj startup koji u našem portfoliju dostiže neke vaše metrike, da li bi bilo interesantno da napravimo intro? Oni kažu da ne. I mi, ako kažu da, mi odmah spajamo startup, osnivače sa njima i njima skraćujemo otprilike 3 do 6 meseci komunikacije da dođe do tog nekog prvog feedbacka. Potencijalno kad mi investiramo imamo druge fondove koji investiraju zajedno s nama ili poslovne anđele i onda možemo i njih da iskoristimo za pomoć. Kažemo, ljudi, ovi se pripremaju za narednu rundu finansiranja ili imamo neki ulaze u neke fondove koji su tog karaktera, to i to nam treba, opis zašto nam treba taj novac, da li imamo nekog ili nemamo. I onda kad se svi malo povedemo taj talas pomoći, vrlo brzo se iskristališe 7-8 investitora kojima odmah možemo da napravimo intro i onda se vidiš kako se slažu polako kockici za narednu rundu. To je neka možda, ljudi obično meni vraćaju da im je to najupipljivija vrednost koju dobiju u tom poslovno godinu dana rada s nama. Jasno, možda si i odgovorio na pitanje koje sam ti namenio, a to je šta su još benefiti za startupe, osim finansijskih sredstava, investicije, kada pričamo o Omorici. Mislim da si dosta toga odgovorio, a da li ima još nešto što misliš da je važno, što pomaže startupima, a da nismo čuli? Pa uglavnom je to, pazi, opet da sumiramo. Nije malo, dosta sam čuo, rekao samo da... Da, znači imamo tu pomoć pri nekoj široj slici, pomoć u prodaji, u upoznavanju sa klijentima, upoznavanju sa investitorima, potencijalno bi dovedemo neki investitori koji investiraju s nama, ali to je suštinski ono što prati naš rad, ali opet zavisi od samih osnivača koliko brzo se kreću, koliko brzo apsorbuju i primenjuju feedback i koliko ostvaraju taj prihod. Opet, ponavljam, ovde sam više desetina puta spomenuo možda prihode. Sales je najvažnija stvar. Znači, kako će ti osnivači da krenu da prodaju i koliko će se aktivirati na inostranim tržištima što ranije moguće. Ajde, na primjer, u Velija već vidimo da Stevan i Marko već su na drugim tržištima i to je jako pohvalno i to želimo da vidimo kod drugih. Tako da naša pomoć u tom delu salesa može da bude samo povezivanje sa potencijalnim klijentima. Tako da, u svakom slučaju, ajde da ne dužim, to su ovi nivoi pomoći koje mi možemo, ali ako nešto dodatno zatreba, i ako nam startup iskomunicira, mi možemo da povežemo. Pazi, opet iskoristimo našu bazu. Ljudi, da li neko zna to i to. Taj network, ta zajednica koju opet želimo da izgradimo oko Omorike, daje još neku dodatu vrednost osnivačima. Moram da se vratim na početak razgovora. Rekao si da ste realizovali 2 investicije. Ja znam samo za jednu o kojoj sada pričamo, a to je Veli. I nisam pronašao nijedan drugi podatak za drugu. Jel prilika da čujemo jeste, ekskluzivna prilika, jer nismo objavili nigde još uvek, ali druga investicija naša je u još jedan fintech, zove se Relio, u Lava Odorovića i njegov tim koji prate taj startup. To je fintech, odnosno nešto što je na pomolu da postane neobanka. Naši ljudi u Švajcarskoj, iz Ciriha, relacije Cirih-Beograd, grade to nešto novo što verujemo da će biti veliki hit u smislu kompanije koja jako brzo napreduje. Oni rastu, mislim, 20-25% mesec na mesec po broju klijenata, po broju prihoda, imaju jako dobru grupu investitora, dotiču neke stvari koje mi verujemo da su stvarno problem
izgradili smo ubeđenje da su oni naša druga portfolio kompanija, tako da smo relativno skoro i završili investiciju. Čestitam. Hvala. Gde vidiš Omoriku kroz neke godine nadalje? Neovisno od to da treba dosta godina da prođe u partnerskom odnosu između nekog startupa i vas, Relio kako je krenuo možda i ne mora da se čeka 8 godina. Nadamo se. Ali gde vidiš Omoriku u budućnosti? U smislu, jel 2 investicije za nepunih godinu dana dovoljno? Jel vidiš neko omasovljavanje? Jel vidiš potrebu za nekim podizanjem nekih kapaciteta ili zapravo možda širenja neke druge oblasti koje nisu nužno inovativni startupi ili slično? Ajmo krenemo od ovog, šta je Omorika i šta su neki naredni koraci, šta želimo da uradimo. Kao ono kad dođeš na intervju za posao i gde vidiš sebe za 5 godina. Da. Pazi ovako, znači, Omorika je sada krenula, mi smo najteži posao odradili, lansirali smo, dokazali smo da imamo sa prve 2 investicije, u pipeline imamo još nekoliko jako dobrih u domenu cyber security-a, u domenu enterprise SaaS-a, imamo i različite industrije koje dotičemo, znači Omorika je ta koja je sektor agnostik, znači mi smo opšti fond gde želimo da dotaknemo sve industrije pomalo, da budemo diverzifikovani, tako da nastavit ćemo da pratimo naše startupe, tek smo krenuli, znači nama je sad core da izgradimo taj portfolio. Cilj nam je da imamo 15 kompanija, znači to je nešto što gađamo 15 do 20 za ovaj tip fonda. Sad nas to dovodi šta želimo da uradimo sa samom Omorikom. Kako mi sa jedne strane gledamo startupe i gledamo da plasiramo taj novac koji su nama investitori poverili i dali na upravljanje, da bismo maksimizovali njihov profit. Sa druge strane, mi trčimo i paralelnu trku. Ono što svaki startup trči, a to je da mi radimo isto fundraising. Znači, mi prikupljamo i dalje kapital koji treba da uđe u Omoriku. Znači, nismo zatvorili fond, mi smo imali to što se zove first close, odnosno prvo zatvaranje, samo da bismo krenuli sa operacijama. Jer dovoljno je teško da po prvi put dižeš fond i da to još uvijek si relativno nepoznat u regionu, tako da imamo tu jako dobru saradnju sa inovacionim fondom Republike Srbije koji je investirao u Omoriku i koji je služio kao dobar seal of approval za druge investitore, ali svakako nastavljamo da trčimo tu trku prikupljanja kapitala i cilj nam je da do kraja avgusta naredne godine zatvorimo fond. Cilj nam je da tog avgusta imamo minimum 10 miliona eura pod upravom, sada se nalazimo na neki 2,5 do 3, imamo još posla da uradimo, ali to će biti ono kratkoročno šta treba se desiti. Nakon tog avgusta gledamo da zatvorimo ovaj fond i ono što uopšte u ovoj industriji je sledeći standard, da otvorimo novi fond koji treba da prikupi novi talas kapitala za neku novu investicionu strategiju koju želimo da iskoristimo, odnosno da primenimo na tržištu. A ima prostora za dalje. Mi sad investiramo u te pre-seed and seed faze, to su rane faze, startupi koji imaju do 10-15 hiljada evra mesečnog prometa, imaju osnivački tim, našli su mesto pod suncem relativno na tržištu, tako da to je nešto što mi znamo i što želimo da nastavimo da investiramo generalno narednih 5 godina. Ako mi popunimo tih 15-20 i ranije, ja ću biti srećan, ali zbog dinamike koje sam spomenuo kako funkcioniše Omorika, to će možda biti izazov. Tako da, ukratko, to su neki naredni koraci. Znači, očekujem da ćemo godinu završiti sa 4 ili 5 investicija, ukoliko sve prođe kako treba. Ovo je moje, sve zavisi kako prođe due diligence i sve ostalo što trebamo sa startupima koje već sad imamo u pipeline-u i paraleli da dokažemo da našim novim investitorima da je vredno ulagati u Omoriku. Jasno. I za sam kraj možeš i ukratko neki savet startupima kako pičovati investitore. Imaš dosta iskustva,
bio si na raznim pitching sesijama, sigurno si video gde možda greše, ali Miloš Matić kao investitor želi da vidi, čuje šta? Dobro, osim ono standardno kako izgleda pitch, hoću da vidim neke ciljeve, znači KPI-eve koje mora da se ispune u određenom vremenskom periodu. I opet, takav smo tip da vidimo da u našem ekosistemu fali tog biznis momentuma, tog biznis znanja, finansijske pismenosti, kako gruvam. Zato ja većinu naših startupa odmah stavljamo taj prodajni mod. I hoću to da vidim odmah u startu, kada vidimo deck, problem, rešenje, ovo tržište, ali onda na kraju hoću da vidim kako koristimo taj novac i koje rezultate hoćemo da postignemo i da ima raciju iza toga, da ne bude ono kao, odredili smo da bude tako, ali kada krenemo da postavljam pitanje u tom smeru, ne želim da vidim neke rupe ili nismo sigurni, onda vrdanja oko toga, to pod jedan, i pod broj dva, da samo izdvojim te dve stvari, metrike mora da se znaju po danu, po noći. Ako osnivač, CEO, ako pitam koji je trošak akvizicije korisnika ili klijenta, koliko je sales ciklus od ovoga, koliko ste potrošili na obično, ako te brojke u tom trenutku nemaju iz glave da izbace, okvirno barem, nisu dovoljno fokusirane na te metrike i to je možda problem. Ali te dve stvari su meni, pored onih standardnih, jako ključne kada slušam startup. Jasno. Hvala ti puno na ovom razgovoru, dosta sam naučio i hvala ti na ekskluzivi što se ovo baš desilo ovde u Nišu. Verujem da je još sveže i želim... Nadam se da ćemo investirati u jedan niški startup, to mi je želja. To mi je želja, nadam se da ćemo to ostvariti sledeći put. I nadam se da ćemo imati prvi te informacije da možemo da iskomuniciramo. Dogovorit ćemo se. Super. Hvala na gledanju, ovo je bilo još jedan specijal razgovor Zalet inovacija u okviru Foruma naprednih tehnologija u Nišu. Miloš Matić iz Amorica Venturesa je bio sagovornik, a vama hvala na praćenju i gledamo se u narednim epizodama.